Nataša, poštovanje, recite mi, ovo je kriminalistička serija koja do sada generalno na RTS-u nije prikazivana. Pa me interesuje kako nas vaša uloga očekuje, šta će to biti drugačije u odnosu na ono što ste prethodno radili? Pa biće potpuno drugačija. To je, kad sam pročitala, prvo sam rekla ja ovo neću. Pošto već postoji jedna onako interna priča, ja kad god kažem ja ovo neću, nije ovo za mene, i ako me neko natera da to zaista igram, to bude jako dobro. E onda ovog puta sam rekla ne, prosto ta energija koju taj lik nosi i tako dalje, onda me Gaga zvao iz Amerike i rekao poslat ću ti 10. epizodu. Poslao mi je 10. epizodu gde se razne strane stvari raskrinkavaju, kakve ja dok sam čitala mi na pamet nisu pale. I onda sam rekla oduševljeno da, apsolutno da. A reč je lik koji ja igram, Natalija se zove, i ona je pati od bipolarnog sindroma. Ja sam se ozbiljno pripremala za to, znači našli su mi i psihijatra, ja sam dosta čitala o tome, gledala razne filmove pre svega, gde igraju ženski likovi sa tim istim poremećajem, a onda sam shvatila na trenutku da je više sam dovoljno pokupila, onda sam izdvojila šta meni treba i šta bi ja volela da prikažem od svega toga u liku Natalije, ponovo se vratila tekstu i uspela sam, mislim da, u stvari jesam, uspela sam da uradim tačno ono što smo mi, o čemu smo mi pričali na početku naših dogovora, reditelj i ja. Igrate ulogu majke, rekli ste da to nije prvi put da igrate, i znam da nije prvi put, ali opet malo drugačije. Imate dva sina i samim tim vjerojatno je bila odgovornost, jel tako, možda na neki način i veća, sa obzirom da ste majka i da ste mogli to da proživite. E sad mi recite, ova uloga, kakva je u odnosu na one majke koje ste do sada igrali? Pa samim tim, samim što sam vam sada ispričala, znači potpuno je drugačija i potpuno je iz ležišta iskočena. Tako da, samim tim sve sam objasnila malo pre, da. Molim? Roditeljstvo je verovatno velika odgovornost danas. Naravno, kao i sve. Pa ne možeš više danas ništa da radiš bez velike odgovornosti. To zahteva, sve zahteva puno rada i puno odgovornosti.